И добро jutro, drugi dan na moru. Ja sam mrtva. Moji su otišli na doručak. Ja sam sinoć editovala video. Sad je tipa 8:30. Ja sam editovala možda do 1. Izeditovala sam ga prošli vlog, tako da obavezno to pogledajte. Sad ću to najvjerojatnije da okačim. Tako da, dobro jutro. Ustala sam, obukla ovu haljinicu i idem na doručak. Ja ću se raniti. Da li vi vidite isto što i ja? Vratit ću, majke mi. Jedan paradajz krastavac i jaja. Zato što sve ostalo njihovo ima one njihove turske začine. Tako da... Prijetno. Ne bila mi je dlaka. Teraz idemo kod njega na zup. Idemo na zup kod njega. Ovo je nešto od ruže. Moram da probam. Liči na med, ali nije. Ovo je med. Ovo je med od ruže. Mi dobro stoji šešir, ljudi. Sad smo završili s doručkom. Evo ti rade šešir. Pišite svi u komentarima, ali mi dobro stoji, ja mislim da mi top stoji. Idem da obučem kupać i idemo na plažu. I evo nas, idemo na plažu, drugi dan u Starim Sakliju, za malo da kažem Kuršadasiju. Tu je i majka, ja nosim moju barbi torbicu, ali imam crveni kupać, tako da sam se malo zeznula. I tako. Evo ovako se ide na plažu, zvučnik oko vrata i muzika, mada je tamo muzika. Imamo malih poteškoća sa pumpanjem. Krasnica. Koji smo, by the way, našli pre par godina na parkingu. Mi smo je ukrali, jednostavno niko nije bio oko nje, pa sam je ja uzela. To moram da kažeš. To ne moram. To ne moram da kažeš. Evo ga, napumpali smo krofnu. Tata sad pumpa jastuče. Naravno da smo morali nešto zaboravimo i naravno ko je najmlađi ja. Išla sam po ove ležaljke kao. Oni su otišli bez mene na plažu, tako da idem sad da ih stignem. Ja kad sam kaubojka, evo nas na plaži, pijemo sokić, uživamo. Išla sam i sa krofnom u vodu, znači snimat ću vam i posle. Malo sam se sunčala, da li sam dobila boju, vidjet ćemo kasnije. Idemo sad malo da vam snimim plažu. Jeste da je puno i ovdje kao su ležajke od našeg hotela. I onda kad imate narukvicu, ne plaćate ležajke. I onda su sve sve ovdje, tako da mene blam. Ali hoću da vam snimim. Vruć pesak. Bukvalno je baš ogromna gužva. Tamo ima banana i tako te zezancije, tako da možemo ići na to, vidjet ćemo, dogovorit ćemo se. Bukvalno je prepuno, ali pa ajde malo da vam snimim. Eno mi ga tata. Ajkula. Ajkula, Drakula. Šta? Ne, devetak. Ja sam inače kaubojka. Ja sam sve tvoje okove. Ništa ne vidim od sunca. Idem ljudi sad do hotela jer tamo imam internet da vam okačim vlog na YouTube. Tako da uskoro će izaći i ovaj, tako da video ko ovo gledate, ona je već okačen, tako da ako niste vidjeli prvi dan, obavezno pogledajte. Imamo jedan mali problem. Zašto svijetli crveno? 218.
Pogodila sam sobu, ne razumem. Treba ovako i da mi zasvetli zelena i da mi otvori. Ja ne znam što je sad. Došla sam sad ovdje da tražim. Thank you. Dobila sam drugu karticu. Ja kao gledaj, ja je snimila da je pokažem da vidi. Ne znam je engleski. I dala mi sad drugu karticu. Ja znam! Sigurno, jer je mama držala karticu u masici od telefona i onda se razmagnetisalo 100%. 1/1. Evo ga. Sad radi. Malo prije. Evo, sedim ovdje napolje u baštici, kači se video, a ovo do sad što ste gledali sam sad izeditovala, tako da, da znate. Naručili smo da jedemo, mama je naručila tos. Mama, jel voliš to? Kako je fino, ova salama. Fino, baš. Evo, ja sam uzela cheeseburger. Nadam se da nema one njihove začine. Mama, kako je? Nije loše. Ljudi, pogledajte mi marmeladu, bukvalno je ko voda. Strašno. Ljudi, pogledajte mi vrat. Ja se sunčam. I znojim, znači... Zašto ti se usta nadulo od sunčenja? Moram da vam se zahvalim na divnim komentarima na prošlom vlogu. Bukvalno sam prezadovoljna, svima vam se sviđa. Tako da, nastavljamo sa vlogovima. Ljudi, koliko lajkova da skačem u bazen? Najjače, iskopiraj vidite što je na onje kao skakao, važno da je skakao. Evo ga, tata gleda vlog, mama gleda vlog, pravi se taj watch time. Mi smo sad došli u sobu, ja sam se istuširala. I evo me ljudi, današnji outfit je crni šorc i ovaj crveni body. Kosu sam bukvalno samo oprala i stavila ulje, danas neću da je gužvam, neka bude malo ravna, samo sam 3 kile ulja stavila. Sad ćemo da vidimo šta ćemo od šminke. I ljudi, evo ga make-up, znači trepavice, eyeliner, crveni karmin, malo highlightera, bronzera i to je to. Zaborala sam šljokice, ću sada stavim. Ljudi, stavljam ove sens šljokice. Ajde, idite vi, evo sad ću. Ovo previše, previše sija. Evo kako sada izgledam, ne znam koliko se vidi. Evo ga i sunce. Idemo na večeru, pa posle u šetnju. Vidjet ćemo danas kako je hrana, javljam utiske. Ja da se pohvalim da sam sve pojela. Samo je karmin ostao. Ljudi, ja sam se, boga mi, dobro najela. Vidite kako je lijepo voće. Sive, sive, ko zna večerom se voće. Puno sam neki parfem, kao nešto fake, ali kao aje. Drži je! Dali si normalno! Šta me gleda ovaj druže? Vidite kako je lijepo. Oh my god, ljudi. Ja moram da idem na ono i sve ono. I ono, i brod tamo, znači, svi lajkujte ovaj video da nagovorim i mamu i tatu. Da idemo sutra svi na to, evo ja častim, znači, moramo ići. Gle ove kidare što se kupaju u ovoj žabokrečini, šta je ovo? Inače, idemo sad da se vozimo na ovo. Držite fige. Joj, mada idu malo deca, tako da nije valjda toliko strašno. Ne znam da smijem da nosim telefon da mi ne ispadne. Žeton je samo 15 lira, tata je uzao 10. Ja ne znam zašto je uzao 10, ja sam tjela samo na ovo. Tata, ja se plašim. Ali bez GoPro smo, šta će ti 10 komada? Da imamo da se vozimo. Gle mali broć! A oj, gle onaj broć, druže! Znači, ja se plašim. Vi niste svjesni koji je meni adrenalin, meni su dlanovi mokri. Ići ćemo na ovo, čujete koliko vrište i nagovaramo mamu da ide. Mama? Neću. Ajde, ajde, tata i ja idemo. Gle ovo. Gle, gle. Ovdje, tata, ne smijem zadnji red. Joj, ja ću.
Nemoj baš zadnji da ne ispadnem. A, moj tata nije normalan, ide na zadnji red. Umreću ovdje, ljudi. Ja ću umreti. Daj mu žetu. Evo ti čekaj. Ja ne znam kako ću držati telefon. Čekaj, evo kreću li ovdje? Krećemo polako. I sada nije strašno. Uuu, ja ti plašim već, oh my god. Jedna je mama, snima nas. Idemo ruke gore. Ljudi, ja se plašim. Oj, polako kreće. Idemo da probamo nešto što ja ne znam šta je, ali sam vidjela na internetu. Tu je, tako da dočekam to da kupim, da probam. Vidite ljudi, ja nemam pojma šta je ovo. Gdje ovdje on? Vidi šta radi, sipa azot, druže. Trpaj, trpaj još. Tako, tako. Thank you. Znate kako je hladno? I ovo moram da probam. Nema neki ukus, ali... Ništa, ajde. Ovi me gledaju. Brate, dok ja pojedem, ono je izvetrelo. Inače, toliko je hladno, dobiješ opekotinu, bukvalno. Ja to mogu i bez toga. Najjače, dobijem. Ajde. Ma mrviš! Ljudi, u apartmanu. Hoću da vam snimim na brzaka šta sam to sve kupila. Ne znam kako mi je osvjetljenje. Sad ću im da upalim još neko svetlo. Sad je malo bolje. E, uzela sam neke stvarčice. Sad ću da vam pokažem brzaka. Da prođemo, ko zna kako će ovaj vlog da traje. Uzela sam ovaj šort. Bukvalno je bio 5 evra. Ako je meni mali ili veliki, možda probat će ga mama. Nisam ga probala, bio je 5 evra. Rekao, ajde, uzet ću ga. E, sad ovdje, bila sam u nekoj prodavnici kao što je kod nas Lili i DM. Uzela sam ove neke šljokice koje su koštale bukvalno 250 dinara. Koje prelepo mirišu, mirišu mi isto kao moj Victoria Secret Coconut Passion. Znači, tako miriše i parfemni body shimmer je. Prelepo, to sam uzela. I mama je htjela ovu neku olovku kao u...
kao karmin u olovci, to da probamo, uzeli smo jednu nijansu, ako valja uzet ćemo još. Zatim ovde se nalazi jedan paradajz koji smo mi tako usput uzeli, jer smo nešto zezali mamu, onda smo tako uzeli i ona je ponela i stavila sam u kesu. Zatim uzela sam, evo ga, otvorio se, ovo je fake najverovatnije, mislim što najverovatnije fake je kao neka kopija onih štiklica, znate da imam original onaj Good Girl, ovo je neki, ne znam nija koji, i mnogo lepo miriše, mnogo lepo miriše, juče sam ga probala kad smo šetali i bukvalno mi je stajao ono baš dugo i onda rekao ajde uzet ću ga, to je to iz te petice, na brzaka rekao da vam pokažem. E sad ovde sam uzela ovo, sigurno ste vidjeli, ne znam tačno kako se ovo nosi, ali kao oni kao lanci za oko struka. Ja ne znam ni koliko je ovo i da li ćemo moći da stane oko mog struka, ali kao, znate, vidjeli ste to. I uzela sam ovo, ovo stavite na nogu, znači dovučete tu do šorca i onda vam ovako ispod šorca visi. Mislim da je jako lijepo, može tipa ispod možda neke suknjice ili neke dugačke haljine koje ima tu prorez, onako, i onda tu šlic koja ima i onda tu stavite ovo da vam sija. Zatim, ovdje ima još nešto. A, ovo je nešto, to je to. Ništa, to je to što sam kupila. I ljudi, izeditovala sam vlog, moji spavaju. Tako da, obavezno ga lajkujte, bacite sub, bacite follow na Instagramu, TikToku. Nadam se da vam se sviđa vlog, pa se gledamo.